Pogleda najviše detente kada su se, kada sam stao ovdje ovako radio, to je meni. Rekao sam ti nemoj kad sam ti stao tu. Dobra, ja neću više da pričam, ljudi su sve videli kako je to izgledalo. Jer ja kad god tebi kažem da to izgleda ružno, meni to, ja znam, ja nemam strah jer ti mene ne vidi u životu tako, ja to znam, ali to izgleda sa strane. A kako izgleda ti me? Zabole me, kurac. Nebitno, ali ljudi tako vide sa strane. Ali kako vide sa strane to kad ti meni kažeš marš u pičku materu? Užas. Pa naravno da je užas. Ja priznajem. Pa kad ti prekineš meni da govoriš marš u pičku materu, prekineš se naša svađa. Ja priznajem, ti ne priznaš to grešku. Pa da si to uradio. Pa sam ti se izvinio za stolom. Jesi, ali kažeš malo pre sad, kao prvo, ja sam to sve od ovom uradio. Pa zašto ti mi je ne izvala? Dobro, okej, ja sam, evo ja sam, znam da sam nekada mislila to da ti kažem. Znam da je to užas. Bilo koja uvreda je užasna, bilo koja. Jesam ja tebi ikad prvi nešto uvredio, bilo šta? Jesam, pa naravno da ne, niti ću. Niti ću. Ako ti meni kažeš mrš... Jer ja ne zaslužujem to. Ja tebi ništa nisam uradio. Pogotovo ne juče, ništa ti nisam uradio.